Dolaskom proleća ističe zakonska obaveza korišćenja zimskih guma na vozilu. Od 1. aprila zimske pneumatici menjaju se letnjim. Međutim, kao što smo zabeležili, gužvi u vulkanizerskim radnjama još uvek nema. Mi smo se nadali da će zamena guma da počne još pre 15-20 dana, ali evo, kao što vidite, ovo je retko da se još uvek ne odlučuju ljudi za zamenu guma. Međutim, mnogi su prešli na takozvane all season gume ili univerzalne gume, tako da oni to voze i leti i zimi. Čak i oni koji imaju zimske gume, a nemaju novca, oni voze zimske gume i leti i zimi, pa... Međutim, ja mogu da dam jednu preporuku. Ljudi, vodite računa o dubini šare gume, jer kolika je dubina šare gume, mnogo zavisi da li će ona uspeti kad je kiša da izbaci dovoljnu količinu vode da ne dođe do takozvanog akvaplaninga, to jest auto da pliva. Vrlo opasno, pogotovo kad je mala dubina šare. Inače, zakon propisuje minimalnu dubinu šare za letnju gumu 1,6 mm. To je izuzetno malo za... Kad je suvo vreme, to je u redu, ali kad je kiša, a znamo kakve su kiše letnje, ali tako? Cena usluge zamene guma ista je kao prošle godine, međutim, zavisi od dimenzija točka. Prošle godine smo nešto promenili oko cene zamene. Evo, ja ću da navedem primer za jednog punta gde su gume 14-ice, običan ovaj Punto Classic je 3000 dinara. Znači, 750 dinara je po točku, skidanje točka sa kola, montaža gume na felnu, balansiranje i vraćanje na auto. Shodno veličini gume i da li je felna aluminijumska ili čelična, da li je to džip 4x4, samim tim i cena ide ništa, vrlo malo je promenjeno u odnosu na prošlu godinu. Ukoliko nemate letnje gume, obradovaće vas podatak da njihova cena takođe nije menjena. Jedna guma košta bez PDV-a 10.000 dinara, a mi je prodajemo za 9.5 sa PDV-om, što znači da je popust već uračunat od 25%. Tako da to se odnosi na letnje i na zimske gume. Znači, cena guma ide na dole. E sad, što narod nema pare, to je druga priča. Mnogi smatraju da novi set letnjih pneumatika treba kupiti van sezone, kada su akcijske cene. Mi ovde kao mala radnica firma, mi nikada nismo nasedali ni na kakve akcije davanja guma nama za dalju prodaju, zato što je to minimalno. To se odnosi 1, 2, eventualno 3%, da dobiješ u toku zimske sezone letnju gumu. A znamo da novac po viđenju na mesečnom nivou košta negde od 2 do 3%. Znači, mi nemamo računicu da to radimo. Sad, za običan narod, ne znam što da kažem, mislim, nisu to neki popusti. Obično se daju popusti na one gume koje su, da kažemo, bajate. Podsećamo, gume nemaju rok. One imaju samo preporuku do 7 godina starosti. Na gumi piše rok proizvodnje, a ne rok trajanja. Njeno trajanje zavisi između ostalog i od načina skladištenja.